И една година, да, ли за край направите най-положни? Надам се, че дошли. Надам се, че уживате. Да ќе ово бити вече за памчење. Yeah, I think that's it.
zadovoljstvo što sam, evo, barem mali deo ove nove istorije koju pišeš. I mnogo mi je drago što vidim da uspeva da kroz sve ove koncerte da vam približi koliko je ona stvarno normalna, prizemna osoba i stvarno veliki drugi. Hvala ti puno. Hvala ti još jednom od srca. I sada, kao što sam rekla malo prije, kreće. A društvo se malo stidi, jel? Nema vas. Hoće? Ajde, dođi. Dođi. I? Dođi, dođi, dođi. Anja? Pa dođi. Inače da vam kažem, imala sam sreću da imam onu drugaricu najbolju za ceo život, to je moja Dragana sa kojom sam odrasla, išla u školu i tako dalje. I ovo su njen sin i ćerka. Ne znam gde je Luka, Milan i Ana, Anja su ovde. A ovo je moj Aki. I nema ništa lepše i slađe nego što se oni sada igraju i druže. Hvala vam što ste izašli. Anja, što si se ti uplašila? Ha? Stidi se! Pa dobro, nema veze. Onda hoćeš ti da je odvedeš dole. I da paziš ti je. Može? I da pošaljemo poljubac. Pojavi. I nakon njenog nastupa
mnogo poruka je stiglo i pitali su me da li će mama da izađe opet i da peva. Tako da, tako da, eto, mama, hvala ti što si večeras došla. I bolje nego što sam očekivala. Bilo je mnogo bolje nego što sam očekivala da će biti. Hvala vam na tome, puno vas volim. A sada neka za moj najveći aplauz. Za moj bend, za moje momke, najbolje. Za Jovanu Katarinu Pratić-Vokalu. Dragi moji. Hvala Promo logistici. Hvala mojim plesačima. Magic Effects. I naravno, veliki pozdrav i najveća ljubav za mog sina Akija. Koji će da pušta svetlo sada na sledeće pesme, jer to je moja najveća želja bila, pa evo da mu ispunimo želju.